u ovaj zakon je ubačeno nešto, a to je da je filmsko delo završeno ne onda kada autor kaže da je završeno. Znači, imamo scenariju, radim, montiram i kad smo sve isprobali, izmiksovali, remiksovali i tako dalje, onda kaže, ovo je sad gotovo. U zakonu se kaže da je delo gotovo kada dođe do dogovora između autora i producenta i koautora. Prvo, malo čudno zvuči da sad se jedan zakon meša u to i da autoru, reditelju koji je proglašen čak i nekim normativima svetskim za prvog i najglavnijeg autora, da dozvoljava da može, ne znam, neki koautor koji je dao svoj deo, kompozitor ili pisac i tako dalje, da može da dođe do rasprave na samom završetku filma. Ako to nije ispeglano negde u periodima kad se film radi, teško će kad dođe do krajnje kopije nešto hoće da se uradi. Mislim, zakon čak unosi to da u sporazumu mora da učestvuje i producent. Producent u stvari nije ličnost. Autori su ličnosti, to su pojedinci. A producent je pravno lice. To nam je Miloš Janković objasnio. I pravno lice ne može da bude deo nekog autora koji se bavi, nekog zakona koji se bavi pravima pojedinaca. Znači, producent ostvaruje svoje prava putem nekog ugovora ili nekih drugih relacija, ali ne putem učešća u kreativnom procesu. I taj apsurd je kod nas ubačen u zakon i on se nalazi u zakonu.